69-godišnja žena koju je juče na autobuskoj stanici kod Karađorđevog parka u Beogradu udario točak koji je otpao sa autobusa na liniji 78, je preminula od posledica zadobijenih povreda. Ona je u urgentni centar primljena sa teškom povredom glave, međutim, u sve napore lekara izgubila je život. Danas je tokom dana stigla informacija da je prvo javno tužilaštvo zbog svega toga naredilo privođenje mehaničara koji je zadužen za održavanje autobusa. E sada ostaje to pitanje šta dalje? Hoće li ova nesreća biti alarm da se neko ozbiljnije uhvati u koštac sa situacijom? I kakva je zapravo situacija sa javnim prevozom u Beogradu? Ne samo u vozilima gradskog saobraćajnog preduzeća, već i u vozilima privatnih prevoznika. Među nama večeras su Zoran Stefanović, on nam dolazi iz sindikata gradskog saobraćajnog preduzeća Pravda, a iz Londona nam se uključuje saobraćajni inženjer i međunarodni saobraćajni konsultant Gradimir Stefanović. Pa, gospodo Stefanović, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče. Gospodine Gradimire, dobroveče i vama. Hvala najviše što nam se uključujete u emisiju. Počet ćemo prvo razgovor ovde iz studija, pa ćemo onda nastaviti sa vama. Da vas pitam, nažalost, govorimo o ovome u trenutku kada je posle niza incidenata došlo do najgoreg. Dakle, došlo je do toga da jedna osoba izgubi život. Vi ste u ovom poslu decenijama. Šta je dovelo do ovako velikog broja incidenata, evo i na kraju tragičnog ishoda? Pa razgovarali smo u poslednje vreme od kako nam se preti otimanjem linija, ja moram tako da kažem, otimanjem linija, znači potez 100, 300, 400, 700, oteli su nam pre 10 godina potez 500, pre 6 meseci potez 600. Ubeđujem gospodu da ne mogu na takav način to da rade. A ovakve situacije koja se juče desila očekujemo u što većem broju. Mislim, očekujemo iz razloga što ono što je Šapić rekao da nam dolaze ljudi, u stvari da Beograđanima neće biti bitno ko će da ih vozi i kako će se prevoziti. Ovo je još, nažalost, jedna situacija koja... Njegova izjava je putnika ne zanima ko drži određenu liniju, već samo kvalitet usluge. Tako je. Tako je. Pogrešio je. Mi smo jedna velika kompanija, znači javno komunalno preduzeće GSP Beograd je jedna velika kompanija koja posjeduje sve što treba za obavljanje jednog javnog gradskog prevoza. To privatni prevoznici i to javno-privatno partnerstvo koje hoće da sklope oni sa tim privatnicima ne posjeduje. I to niko ne može da isplati. Partnerstva, javno-privatna partnerstva postoje već jako dugo sa određenim kompanijama. Tako je. Ovde imaćemo, čini mi se, dva smera u kojima će ići ovaj razgovor. Prvo, ovo što ste vi rekli je sada ta najava koja je stigla u naše medije 1. marta, da će praktično samo širi centar grada ostati pod vozilima gradskog saobraćajnog preduzeća. Ali bih ja na samom početku voljela da posvetimo malo pažnje ovome što se desilo. Ovu nesreću nije izazvalo vozilo gradskog saobraćajnog preduzeća, već je izazvalo vozilo jednog privatnog preduzeća. Šta vi znate o svemu tome? Je li tačno da vozač nije bio iz Srbije, na primjer? Vozač nije iz Srbije, vozač je iz Šrilanke. Ko proverava vozače koji, na primjer, dođu iz Šrilanke da voze Beograđane? Pa znate kako, oni ne posjeduju licence kao što mi moramo da posjedujemo. Svaki od nas koji radi u javnom komunalnom preduzeću GSP Beograd mora da poseduje licencu da bi mogao da obavlja taj posao. Bez obzira na D kategoriju. Znači, svi smo u obavezi da imamo D kategoriju plus licenca koja je važeća, koju mi obnavljamo na svakih 5 godina. Šta podrazumeva ta licenca? Pa to podrazumeva 49 poseta časova, 49, da kažem, nastavnih časova novih predavanja i tako dalje i tako dalje. Znači, to se redovno obnavlja? Redovno se obnavlja, svakih 5 godina. Dobro, da li ti isti kriterijumi važe i za vozače koji rade kod privatnika? Ne, nažalost, ne. Ovi ljudi koji dolaze sa strane, znači stranci, Šrilanka, Indija, ne znam, Pakistan i tako dalje, ne znam sve odakle ih dovode, oni uopšte ne posjeduju te licence. Ja imam ovde u mom telefonu, ne znam da li to možemo da prikažemo i pokažemo, da se to snimi, da se izbaci. Imam jednu vozačku dozvolu čoveka iz Šrilanke, gde stoji samo B kategorije u njegovoj vozačkoj dozvoli. Na osnovu te vozačke dozvole dobio je našu srpsku vozačku dozvolu sa svim kategorijama overenim istog dana.
Ja ću vas zamoliti da vi to nama pošaljete na mail, pošto ćemo mi sutra svakako nastaviti da se bavimo ovom pričom. Međutim, hajde da nastavimo upravo ovim. Kako se servisiraju autobusi koje prevoze putnike u gradskom saobraćajnom preduzeću u odnosu na to kako se servisiraju, po vašim saznanjima naravno, autobusi koji prevoze putnike u privatnim? Ja sam se malo raspitivao posle vašeg poziva za večeras da ja dođem u vaš studio ovdje. Ja sam se malo raspitivao kod kolega koji imaju neke informacije o tih privatnih prevoznika, kako se kod njih to radi. Evo konkretno da pravimo paralelu. U GSP-u, znači, vozila kad završe svoju smenu, dolaze u garažu, prvo idu na pranje. Posle toga idu na redovan rutinski pregled. Ukoliko vozilo ima bilo kakvu prijavu, znači vozač koji je napisao bilo kakvu prijavu, ide na servis, na popravku. U toku noći se taj kvar otklanja, ukoliko je u mogućnosti, ukoliko nije, ostaje za sutra ujutru, za drugu smenu i tako dalje. Ali svakodnevno se naša vozila pregledaju i tek onda mogu da izađu na ulicu. To je ono što vi možete odgovorno da nam kažete kad je gradski saobraćajno preduzeće u pitanju. E sada, gospodine Gradimire, izvinite što vas zovem po imenu, međutim, gospodin Stefanović, pa da vas ne zbunjujem. Kada mi, nažalost, o svemu ovome govorimo, a ovo je niz u poslednje vreme, dakle, u decembru 2023. zglobni autobus na liniji 65 prepolovio se ispred Mašinskog fakulteta. U novembru 2023. na Brankovom mostu zapalio se autobus na liniji 704. U septembru 2021. autobus je uleteo u dečije igralište u Zemunu. Tada je povređeno 6 osoba, jedna devojčica je nažalost završila na intenzivnoj nezi. Vozač je imao 72 godine. 2019. godine ispovest autobusa vozača sa Zvezdare kaže: ja sam namerno skrenuo u lokal kako ne bih pregazio ljude. Dakle, izbjegnuta je velika tragedija jer je on izgubio kontrolu nad vozilom zbog kvara. I ovo je presek najvećih incidenata koje smo imali u poslednje vreme. Kada ovo sve čujete, Šta možete da kažete o funkcionisanju prevoza u Beogradu? Pa, lista koju ste spomenuli, a i još ima drugih primjera, je neponovljiva i nedozvoljiva. I ja ne znam, postoji ona pesma, igrale se Delije, čulo se do Stambola, ovo je otpadali točkovi, čulo se do Londona. Znači, stvarno je nešto što je nedopustivo, protiv svake etike. Pola vozila koje ste vi spomenula su i GSP-ova vozila. Znači, ne bi ja delio GSP-a Šri Lanku, Pakistan, puna ih je Nemačka svih vozača i ne otpadaju im točkovi. Znači, suština je da li mi možemo i da li smo svesni da ne smemo da pravimo improvizacije. Nema improvizacija jer su životi u pitanju. Ovog puta točak je otkačio se, ubio ženu koja je bila na stanici, možda nije bila ni putnici. Znači, nije više opasnost putnici, pazite da li ulazite, nego je opasnost građani, čuvajte se svakog točka. Pazite, to je katastrofa, to je vraćanje u paratranzit sistem. Paratranzit je divlji sistem prevoza koji se primenjuje u afričkim gradovima i nekim azijskim. I to vam je jedna mizerija, jedna beda koja je nedopustiva. Ja ne znam, svi kažu da predsjednik Vučić radi ono što mu nije dužnost. Evo, ja bi ga lično zamolio da se on posveti i da on angažuje Centar za lokalnu samoupravu Nikolu Jovanovića, da naprave jednu veliku, veliku reviziju. Ovako je stvarno nemoguće. Ovo više nije regularan sistem javnog prevoza. Da, vi sada pominjete i primer, kažete i puna i nemačka vozača koji su došli iz drugih država, na primer iz Šri Lanke. Hajde da se posvetimo suštini, gospodine Gradimire, po vašem mišljenju. Dakle, šta je važno? Šta su ovde bitne stvari i kada govorimo o vozačima i kada govorimo, naravno, o vozilima? Pa evo, prvo,
i Nemačka je puna vozača iz Srbije, i Irska je puna vozača iz Hrvatske. Nije problem odakle su oni stigli i čiji su i za koga glasaju. Nije to primjer. Primjer je da li oni poštuju propise, da li imaju sve položene ateste i testove i da li im niko ne gleda kroz prste. Znači, gledanje kroz prste je ovdje postalo tako uobičajeno. Ne, gleda se kroz prste kad se radi noćni pregled vozila, gleda se kroz prste kad ide na jutarnji pregled. Privatnici čak ni nemaju regularno servisnu službu koja će to noću da radi. Nažalost, slabo plaćeni mehaničari iz GSP-a idu često subotom i nedeljom i popravljaju privatna vozila. Nažalost, ali jedan urušeni sistem, tarifni sistem, evo pokazujete validator, on više ne postoji u ovom obliku. Mi imamo jedan zapušten sistem i ja sam vrlo skeptičan da će to vrlo brzo da se vrati u normalno stanje. A ja sam počeo karijeru u GSP-u, radio sam 10 godina, pun sam pozitivnog iskustva i pun sam pozitivnih emocija i ne mogu da... Mene je sramota kad sada vidim kako funkcionišu prevoznici i GSP i privatnici. Haos, pravi haos. Da, i sad Zorane, vidim sve vrijeme dok Gradimir nam se obraća, vi klimate glavom, potvrđujete njegove reči. Dakle, tačno je to da honorarno mehaničari iz gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd idu kod privatnika i servisiraju njihove autobuse. Tako je. Odlaze, znači, u svoje slobodne dane, kad imaju svoj slobodan dan, oni odlaze kod privatnika i tamo, da kažem, nadomeste tu neku razliku u novcu koja im je neophodna, koja im je potrebna. Da, ali jel onda možemo da govorimo o redovnim servisima kod privatnih prevoznika? Ne. To nisu redovni servisi. Čak postoji mogućnost da ih oni je kod privatnici pozovu kada imaju neke veće intervencije da naše ljudi to odrade. Ali oni nemaju. Ja imam informaciju konkretno za ovog prevoznika kome se desio jučerašnji problem da on ima dva ili tri mehaničara iz Šri Lanke su došli sa svojim porodicama. Znači ima i supruge koje održavaju higijenu tih vozila, a jednog gumara koji se bavi. Znači, i sad razmišljam o tome da možda čak i ovaj čovjek koga su priveli da nije jedan od njih priveden, da ne znam. Dobro, mehaničari, bez obzira na to kako su, da li su iz Srbije ili su došli od neku, da li i oni moraju da imaju određene sertifikate? Pa, verovatno, trebalo bi da mogu. Da, razumem vas. E sad mi kažite, koliko ovdje iskustvo vozača ima ulogu? Dakle, kao vozač automobila. Ne može točak da otpadne tek tako, da se ništa ne osjeti. Da li mislite da bi iskusniji vozač osjetio neku vrstu problema ovakva u autobusu? Ovakva situacija mora da se osjeti. Znači, prosto je neverovatno. Autobus sa dve osovine, koji je juče imao taj problem, na toj drugoj osovini, pogonskoj osovini, vozač mora da osjeti taj problem. Znači, nije moglo to tek tako odjednom da se točak otkači i da ode. On je morao da pokazuje neke znake, da se čuje da lupa. To su sve automatski menjači i prilikom kretanja i prilikom zaustavljanja mora da se osjeti udarac i kad kreće, znači i kad zaustavlja vozilo. Mora da se osjeća. On je pravio, da kažem, te neke jajaste oblike kod tih šrafova, gde su u jednom trenutku, znači to je verovatno krenulo od jutra ili možda od juče ili prekjuče i morali su da naprave da bi točak mogao da se otkači od vozila. Znači, da li je to po vašem mišljenju situacija gde je vozač morao da prijavi neku vrstu čudnog ponašanja vozila? Koliko je taj vozač koji je juče upravljao vozilom imao iskustva, ja neću sad da ulazim i ti mogu da ulazim. Ali recimo, meni su se desilo pet puta mi se takva situacija desila za mojih 40 godina staža. I nijedno mi nije točak otpao. Ja sam na vreme, znači čuo sam, na vreme sam zaustavio vozilo i krenuo sam dalje u rešavanje problema. Da. E sad, gospodine Gradimire, slušamo danas i komentare opozicije koji traže, naravno, detaljne inspekcije, posebno posle ovog smrtnog slučaja do koga ni na koji način nije smelo da dođe. Verujem negde da bi to i trebalo da bude redovna procedura. Vidjet ćemo kako će to sve da se desi. Ali u suštini,
Koje je opravdanje da u ovom trenutku, vidimo sad tu najavu od 1. marta, će samo širi centar Beograda pokrivati vozila našeg javnog preduzeća, gradskog saobraćajnog preduzeća? Da li taj novac koji se daje privatnim prevoznicima može da bude investiran u poboljšanje uslova rada i voznog parka i svega što je potrebno samog gradskog preduzeća Beograd? Pa, prvo, ovo što je sad nedavno doneta odluka, meni to deluje, evo, profesionalno, ja sam profesor u ITP Uniji, Međunarodni uniji za javni prevoz, ovo meni deluje kao deljenje obeleženih karata. Ovo je tipično nameštanje situacije u kome će vrlo brzo da proizađe da GSP nema uslove, da GSP je skup za održavanje, a mi treba da znamo da je GSP ustanova koja je iznegovala pola ljudi u gradskoj upravi su radili u GSP-u. Sve je to kvalitetan kadar. Sve je to ekipa koja je znala šta radi. Ali, normalno, pasti, GSP ima mora da ima po defoltu najniže troškove održavanja jer ima veliki broj vozila. Znači, ne može privatnik koji će zaposliti isti broj mehaničara po propisima i po normativima, koji ima garažu koja ispunjava sve uslove, on ne može nikada bude povoljniji od GSP jer ima malu količinu vozila. Znači, GSP je što mora da obavlja 70-80% prevoza. Privatnici treba da postoje da se ne bi ponovio štrajk GSP od dve nedelje iz 1997. godine. Znači, oni treba da postoje, oni treba da održavaju svoje prisustvo, ali normativi i propisi su tu neizbežni. Ne smemo da zažmurimo. Ljudi su u pitanju, ne samo ljudi u autobusu, zglob se odvojio, pa hvala Bogu niko nije ostao na sredini. Tu je bila velika sreća. Sad, gospodine Zorane, kao što nam je rekao Gradimir, dakle, u nekoliko ovih incidenata bilo je reči o autobusima gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd. U kakvom je stanju vozni park? Evo, konkretno za ovo što je gospodin Gradimir sad spomenuo, autobus gde se odvojila prikolica od prednjeg dela, taj autobus je inače iz saobraćajnog pogona Karaburma. Taj autobus je spreman mesec i po dana za tehnički pregled. Dobro. I krenuo je na tehnički pregled, tada, tog dana je krenuo na tehnički pregled, jer se tehnički pregled obavlja samo u saobraćajnom pogonu Novi Beograd. I eto šta mu se desilo. Znači, spremali su ga za tehnički pregled. Šta znači spremali su ga? Je li bio garažiran mesec i po dana? Pa bio je u garaži, znači mehaničari su radili. Nije bio korišćen mesec i po dana? Ne, uopšte nije izlazio na liniju. On je bio u garaži sve vreme, znači radili su mu, ne znam šta sve treba da se pripremi, to da vozilo prođe tehnički pregled, čak su oni gledali. To vešanje, ja sada ne objašnjam, to je, da kažem, jedan proces kako je to napravljeno, taj spoj prikolice i prednjeg dela. Prosto neverovatno da to može da se desi. Neverovatno. Kako su plaćeni ljudi u gradskom prevozu? Zato što sam videla takođe izjavu gradonačelnika koji je najavio da će plate biti po 100.000 dinara. Je li to pa nije, danas situacija? Nije, to nije tačno. Evo, moj VD direktor Zoran Šarac je pre neki dan u nekom časopisu, ja mislim da je to časopis GSP-a koji mi izdajemo jedan put mesečno, izjavio da je prosječna plata u GSP-u 115.000. Ja sam mu poslao mail i poslao sam mu čak poruku na Viber da to nije istina i da ne priča. To su laži. Nije prosječna plata u GSP-u 115.000. A koji problem GSP je? Je li ima problem nedostatka vozača? Da li ima, čitamo u raznim tekstovima, da preveliki broj zaposlenih u administraciji gradskog saobraćajnog preduzeća? Mi imamo višak 1200 ljudi u administraciji. 1200 ljudi u administraciji. Jeste, 1200 ljudi imamo višak u administraciji. To su ljudi. Jel oni imaju posla? Pa imaju posla, eto sad ću da vam kažem, znači kad dolaze na posao, gledaju ko će prvi da dođe da bi mogao da zauzme stolicu, da bi imao gde da sedi danas 8 sati. Eto koliko oni imaju posla. Dobro. Izmišljena radna mesta. U kom vremenskom periodu je zaposlen taj višak radnika u administraciji? U kom vremenu? Mislite, je li to u poslednje vreme tako ili je to situacija koja je ranije bila tako? To je situacija koja traje već nekih 12 godina. 10 do 12 godina, otprilike.
Dobro. Što se vozača tiče, je li njihov broj adekvatan? Što se vozača tiče, nama trenutno nedostaje, znači nedostaje nam između 350 i 500 vozača. Znači, 1200 viška u administraciji, nedostaje vam između... Između 350 i 500, da kažem. 350 i 500 vozača. Ajde neke 350, da. I je li postavlja neko u toj firmi pitanje da je to nelogično i zašto se ne otpusti višak jednih, a dovedu ljudi koji su potrebni preduzeću? Pa ne, zato što mi imamo problem sa tim reprezentativnim sindikatom. Naš sindikat Pravda se bori grčevito, ali ne uspevamo jednostavno, jer je taj reprezentativni sindikat stavio pod svoje skute i tog vede direktora Zorana Šarca i direktora za ljudske resurse Zdravka Marinčića, Ristanovića, Manojlovića. Stavio je sve pod svoje i onda oni manipulišu njima. Dopisi stižu non-stop. Znači, ja svakodnevno šaljem dopise. Odgovara mi se sve sa, da kažem, zastankom. Stići će odgovor za 40 dana zbog obimnosti zahteva. Dobro, i sada još, evo, i time ćemo i da lagano završavamo, sada kada još linija izgubi gradsko saobraćajno preduzeće, na čemu će ostati? Pa ostaćemo na krugu dvojke, ja to kažem, krug dvojke. Nažalost, ali borit ćemo se, pa sad koliko nam bude. Narod je u strahu, znate. Ljudi su, ovi proizvodna delatnost, mehaničari, vozači i otpravnici koji regulišu saobraćaj po terminusima. Oni su ljudi u strahu, plaši se da ne dobiju. Ja sam, recimo, bio pod otkazom 3 meseca u 2022. Dali su mi otkaz prethodno rukovodstvo Radiša Vončilović i Dejan Krstović. I vratio sam se, hvala Bogu, tu sam još uvijek i borim se, jer ovo preduzeće mi je omogućilo sve. Moji roditelji su radili ovde i ja sam tu 40 godina. Da, to je ta emocija, to je ta emocija koju nam je i Gradimir pomenuo. I sada, evo, Gradimir, da završimo sa vama. Kada čujete 1200 viška zaposlenih u administraciji, a između 250 i 500 vozača manjka, dakle, onih ljudi koji bi trebalo da budu osnova i stub tog preduzeća. Šta kažete? Pa evo, mi ne možemo njima da promenimo čipove u glavi, pa da administracija ide u vozače, a vozači bi sretno otišli bilo gde, pošto su onako malo plaćeni. Ali mi izbegavamo ono što je u Londonu prisutno, što je u zapadnoj Evropi prisutno, a to je angažovanje profesionalaca u formi, što bi se reklo, part-time job. Znači, vozač koji ispunjava uslove, čak i položi sve sertifikate o kompetentnosti, sve to može da nauči, nije ništa. Ne mora čak ni da kupuje, može da nauči. Znači, on možda radi 3 sata dnevno, možda radi subotu, nedelju i može da napravi veliku dopunu u fondu radnih sati. Kao što ovde je to normalno. Niko ne gleda ko je odakle i niko ne gleda da li... Znači, samo se poštuju propisi i ništa se ne kupuje i ništa se ne prodaje. Znači, ne sme da se prodaju sertifikati, ne sme da se prodaju licence da je vozilo ispravno. Evo, spremali su za tehnički pregled i rasuo im se autobus. Da, pa, znači... Moramo da završavamo, ali ono što je važno, nastavit ćemo ovu priču i sutra. Mogu li samo još nešto da kažem? Samo zamolit ću vas kratko. Kažite. Može. Da. Samo jedna stvar. Znači, BMC autobuse, što je Vesić kupio ovih 100 autobusa BMC iz Turske, se voze jedino u Azerbejdžanu i u Beogradu. Znači, Baku i Beograd imaju samo te autobuse. Niko drugi ne vozi te autobuse. Jesu to autobusi koji prave probleme? To su autobusi, sada ovi gasni autobusi. A imamo mi već jedno 200 komada. Pre toga je solo autobusa koji su na dizel. Isto nam prave probleme. Dobijali su one Iber ture i tako dalje. I zamolit ću drugo rukovodstvo sada grada da izbegava turske autobuse. Nije bez veze MAN i Mercedes dugo godina bio u korišćenju u javnom komunikacijom. Hvala vam mnogo. Već je prošlo 7. Hvala najlepše. Nemamo više. Ja moram da dodam samo jednu rečenicu. Kažite, znači, da se ne vadimo opet na BMC-a, on vozi u Novom Sadu, on vozi u Rumuniji, on ima sve, ali je pitanje ko je pravio tender, ko je primao to vozilo, ko je pogađao, kome je, da izvinete, ostalo nešto od toga što je urađeno vrlo sramotno delo, a to je da autobusi nisu ispravni. Mnogo vam hvala obojici. Mislim da smo čuli mnogo toga i iskreno mislim da smo šokirani sa mnogo toga. Najlepše hvala na gostovanju. Hvala, da vam se ne spozorim.
A na Fruškoj gori ne prestaje seča drveća. Drveća je sve manje, nadležni okreću glavu od pitanja ko to sve dozvoljava i zbog čega je to tako. Ako krenete u vožnju Fruškom gorom, grebenskim putem, jedno vreme, kratko vreme, gledat ćete prelepe predele, nalik na Švajcarsku. Ubrzo će takve slike nestati. Zamenit će ih posečena debla. Ukoliko imate ideju da sve to snimite, ni na sekund kameru ne smete spustiti, jer ćete baš tada naići na novu gomilu. I tako jedna za drugom. U ovom delu priloga već bi trebalo da čujete odgovor onih koji upravljaju Nacionalnim parkom Fruška Gora, ali ga nećete čuti, jer ni nakon skoro dve nedelje odgovori na naša pitanja nisu stigli. Koliki je obim seče u Nacionalnom parku poslednjih nekoliko meseci? Koliko kubika drveta se u Nacionalnom parku poseče u proseku u toku godine? Neka su od pitanja na koje odgovore dobili nismo. Ono što jesmo dobili jesu instrukcije koje su sebi dali za pravo da nam upute u telefonskom razgovoru predstavnici Nacionalnog parka. Zahtevali su da pitanja pošaljemo i da od njih ne odstupamo ukoliko budu odobrili snimanje izjave. Za razliku od Nacionalnog parka koji o intenzivnoj seči šume ćuti, ekološki aktivisti redovno govore. Pa Fruška Gora se seče kontinuirano, neprestano, ali ono što gledamo ovih dana to je ta neka kulminacija, jer prosto je vidljivo u svakom delu Fruške Gore. Pet godina ukazujemo na to da su planovi seča potpuno neadekvatni za zaštićeno područje prirode. Planove su pisali vlasnici firmi za seču, kaže Dragana Arsić. Taj plan, te osnove gazdovanja šumama, je napisala jedna firma, Šuma Plan iz Banja Luke. Potpisnik, jedan od potpisnika osnova gazdovanja šumama je čovek koji je ubrzo osnovao firmu za seču šuma i počeo da seče za eparhiju Sremsku. Da se u delu Fruške Gore koji pripada eparhiji Sremskoj seče nemilice, uverila se i naša ekipa. Na stablima etikete jasno upućuju na to ko sečom rukovodi. Koliko stabala je posečeno u šumi eparhije Sremske? Šta je razlog seče? Šta se dalje radi sa tim stablima? Da li ih eparhija Sremska prodaje? Kome? Kolika je zarada i koliki je porez plaćen za to? Ni iz eparhije odgovori nisu stigli. Savetnik za uopšte gazdovanje šumama u eparhiji Sremskoj je prijatelj vladike Vasilija Radivoj Kaurin. To je taj bivši državni službenik u upravi za šume koji je posle naše krivične prijave dao samo otkaz. On i još četvoro povezanih osoba nalaze se u krivičnoj prijavi koju su protiv njih podneli ekološki aktivisti, a zbog zloupotrebe službenog položaja, trgovine uticajem i nesavesnog rada u službi. Napravili su plan onako kako njima odgovara da bi ostvarili profit od seče šuma. Ta prijava već dve godine stoji u fioci. U fioci su po svemu sudeći završila i naša pitanja Ministarstvu zaštite životne sredine. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad.